A u nastavku jutarnjeg programa idemo najavljenom pričom sa samog početka. Naime, iako temperatura više odgovara proleću, mališani na Spensu već sada mogu da uživaju u zimskim čarolijama. Prošle sedmice počeo je upis u novi ciklus školice klizanja za decu uzrasta od 4 do 12 godina. Broj polaznika je ograničen, na sve informacije u upisu proverava naša dežurna ekipa i Katarina Mišić. Katarina, reci nam pre svega kako je interesovanje za klizanje ove godine? Veliko je interesovanje za klizanje. Kažu na Spensu da se traži i mesto više, ali u ovom jutarnjem terminu manje je dece. Ali evo, mi smo uspeli da pronađemo dobrovoljce i da im ukrademo koji trenutak i da ih pitamo koliko im je ovakav vid rekreacije na ledu zanimljiv. Sofija i Kalina su sa nama. Vas dve imate različite iskustva. Sofija trenira više godina, ti si početnik, ali ono što vam je zajedničko jeste da se ovde sjajno provodite. Evo, ja ću prvo da pitam Sofiju, koliko dugo ti treniraš? 7 godina otprilike. Koliko brzo si savladala u veštinu? Pa, neke elemente sam jako dugo, još jedan element još uvek učim, a neke sam jako brzo savladala. Evo, šta ti to najteže pada zapravo? Dupli aksel. Šta misliš, koliko vremena će ti trebati da postaneš baš dobra u tome? Za sad ga učim 3,5 godine, pa ne znam koliko će mi još otprilike trebati, verovatno godinu dana. I ono što je mene jako obradovala, rekla si mi prije ovog uključenja da ti ovime planiraš da se baviš u životu, je li tako? Da. Evo, mi ti želimo puno sreće u tome. Kalina, da čujemo i tebe. Ti si tek krenula na klizanje, pa evo kako ti se čini za početak? Pa sviđa mi se nastavnici i društvo i već sam se upoznala s nekim. Znaš da si već i nove drugare, to je najvažnije. Koliko je teško klizanje, šta ti kažeš? Pa mislim da je lako kada želiš i kad strudiš. Da li misliš da ima nešto što će ti malo teže ići? Pa, verovatno, mislim, pretpostavljam. Ali polako i onda ćeš imati iskustva i vremena za sve. Sofija i Kalina, hvala vam puno. Evo, mi vas ostavljamo da se družite zajedno na ledu. Gledat ćemo vas kako kližete, pa evo vi, izvolite. Hvala još jednom. Svetlana Trešnić je sa nama, instruktorka klizanja. Pa evo da čujemo od vas više detalja kako funkcioniše škola klizanja ovde na Spensu. Škola klizanja u saradnji sa Sportskim centrom Vojvodina funkcioniše već nekih 20 godina unazad. Organizovana je kroz kurseve. Ove godine ćemo imati 3 kursa od 8 časova do nove godine i 3 kursa posle nove godine. Časovi su koncipirani tako da na svakom času imamo više grupa. Tako da na kursevima su dobrodošli i neklizači i klizači i zapravo tako i koncipira naš rad da od najmanje neklizačke grupice deca dalje prelaze u naprednije grupice gde usavršavaju svoje klizačke elemente. Da, i mesta ima za sve, to je najvažnije. Kada govorimo o klizanju kao sportu, koje su to neke prednosti i veštine koje kod deca razvije? Klizanje kao klizanje je izuzetno zahtevan sport. Sada, ako pričamo o klizanju kao rekreativnom bavljenju ovom aktivnošću, onda nam ne treba puno da savladamo neke osnovne klizačke korake i da možemo ovu aktivnost da koristimo tokom cele zime. I to je upravo to na čemu mi radimo u ovim našim školicama klizanja, gde nam je glavni cilj da radimo na popularizaciji ovog sporta i da uključimo što više mališana, omladine i odraslih da se uključe u ovaj sport i da ovu aktivnost koriste tokom cele zime. Ako pričamo o klizanju kao umetničkom klizanju, kao vrhunskom sportu, izuzetno je zahtevan i težak. To je nešto gde se očekuje da deca budu savršeno skoncentrisana, istrajna, da imaju veliko samopouzdanje i to je sport gde ih zaista čeka jedan težak rad, ali sve što proistekne posle iza tog teškog rada će dobiti jedno zaista veliko zadovoljstvo i zaista će uživati u ovoj aktivnosti. Za decu koja bi želela time da se bave u životu, šta su preporuke, kada krenuti? Što ranije
i to jeste nekako poslednjih godina trend da dobijamo sve više malih polaznika, pa čak imamo i neke molbe za decu od 3 godine koje su, eto, moram reći, verovatno tek prohodala, ali to je dobro zato što deca koja žele da se bave ovim sportom, tako mala deca su za nas najbolja za modelovanje, zato što onda ih vrlo brzo naučimo prvim klizačkim koracima, a posle toga možemo da ih učimo i nekim ozbiljnijim elementima i da ih povlačimo u zapravo ovaj naš vrhunski sport i umetničko klizanje. Kakva su negde vaše iskustva u radu sa decom? Imali straha? Koliko brzo uče? Straha uvek ima pomalo. Kod nas je i hladno i klizavo, ali tu se trudimo odmah na prvom času da razbijemo taj strah. Imamo dobre instruktore koji zaista deci ulivaju neko poverenje i deca ih vole. Malo uvek imamo vremena i za zabavu i za razonodu i pored ovog našeg napornog rada. Tako da to je prvi naš cilj, da razbijemo taj strah. A kasnije to već nekako prođe samo od sebe, zato je i važno da deca što ranije krenu s ovom aktivnošću dok još nisu svesna tog straha. Kad su deca i polaznici malo stariji, onda su malo i zategnutiji i svesniji straha i povreda koje eventualno mogu da se dese u našem sportu. Hvala vam puno na informacijama. Hvala i vama. Dakle, poštovani gledalci, čuli smo kako se najmlađi zabavljaju na ledu, a za nas malo starije sezona klizanja počinje 1. novembra.